Gospodine Trivan, dobar dan, dobrodošli u Espresso intervju nedelje. Dobar dan. Vaše ministarstvo prošle nedelje obeležilo je Svetski dan bez automobila, vožnjom bicikala. Da li i u kojoj meri očekujete da u Beogradu zaista jednog dana imamo više biciklista nego automobila na ulicama? Teško je očekivati da ćemo u dogledno vreme imati veći broj biciklista nego automobila. Gospodin automobil je zadominirao Beogradom odavno i Beograđani su zaljubljeni u automobil. Ali mi sad radimo na tome da se Beograđani malo odljube. I da, bez obzira što prva ljubav zaborava nema, da pređemo na neku drugu, što bi moglo da u ovom slučaju bude priča o bicikli. Dakle, bicikl je veoma zdravo prevozno sredstvo, dakle ima mnogo prednosti o kojima sad ne treba mnogo ni pričati. Važno je da kažemo da Beograd poslednjih, recimo, 3 godine se jako trudi da obezbedi biciklističke staze za sve one koji zaista vole da voze bicikle i da se to dešava. To su sad već 10 kilometara biciklističkih staza. Budući da sam donedavno i radio u Beogradu, dakle, u početku je to bila epska borba za to malo prostora za biciklističke staze, ratujući sa svim onim službama u gradu koje imaju neko drugo viđenje stvari od saobraćaja pa nadalje. I da moram priznati da je gradski urbanista zaista nije štedao svoje napore, ne bi li zaista obezbedio što veći broj kilometara tih staza. Mi smo iz okolega naravno pomagali zdušno i evo sada više 10 kilometara, bit će ih još na 10 kilometara i Beograd mora da i Srbija uhvati korak sa vremenom. Moramo da ljudima obezbedimo mogućnost za zdravi život, dakle priča o zdravom životu ne može ostati samo na priči. Vi nju konkretno primenjujete različitim metodama, ovo je jedna od tih i svi otpori koji postoje sa ponekad zaista i racionalnim objašnjenjima u suštini ne mogu da piju vodu. Mi se s tim nećemo miriti i zaista ćemo i jedni i drugi, dakle urbanisti i ekolozi zajedno raditi na tome da podržimo sve one koji voze bicikl. Dobro, šta je sa zakonom o klimatskim promenama? Dokle si sa njim stiglo? Pa, predlog zakona je završen. I čeka se sad samo da dođe na red u Skupštini Srbije i verujem da ćemo mi do kraja godine ući sa tim zakonom na dnevni red Skupštine i imat ćemo priliku da ga do kraja godine usvojimo i moram priznati se jako radujem to. Kada će u Srbiji biti potpuno zabranjena upotreba plastičnih kesa? Razmišljamo o tome i kao što znate, mi smo se odlučili da primenimo jedan elegantan metod za početak testiranja javnog mnjenja i zajedno sa mnogim trgovinskim lancima smo ušli u aktivnost naplaćivanja plastičnih kesa i to naplaćivanje plastičnih kesa je dalo rezultat. Mi sada imamo smanjenje korišćenja plastičnih kesa za čak 60, ali ću mislim i preko 60%. Do kraja godine ćemo proceniti uspešnost te naše akcije koja je već uspešna očigledno i razmislit ćemo što da radimo. No, lično sam sklon tome da mi potpuno zabranimo upotrebu plastičnih kesa, samo nisam bio sklon tome da odmah to uradim. Želeo sam da prosto testiramo javno mnjenje, da se na ovaj način konsultujemo u stvari sa građanima i medijima. Dobili smo opštu podršku, moram da kažem, da su ljudi apsolutno, zdušno, gotovo, unisono prihvatili i sada razmišljamo o tome na koji ćemo način da potpuno kese izbacimo. Da li će to biti dobrovoljnim metodama ili ćemo zaista primeniti administrativne mere. Grad Beograd je već odlučio da će od 2020. godine želiti da potpuno ukine korišćenje kesa na svojoj teritoriji, što ja potpuno podržam, i to bi moglo da bude recept i za ostale gradove u Srbiji. Dobro, da li mislite da se svest o očuvanju zaštite životne sredine u Srbiji formiranjem ministarstva na kom ste čelu bar malo podigla i u kojoj meri? Čini mi se da je to najnezgodnije pitanje koje možete da mi postavite zbog toga što to znači da treba da govorimo o sebi samim. I pošto ne mogu da pobegnem od tog pitanja, usuđujem se da kažem da mi se čini, budući da sam više od 30 godina u ovom takozvanom poslu koji se zove zaštita životne sredine, dakle zapravo to nije posao za mene, to je moj život. I ne samo mojih kolega koji rade sa mnom, i to nije nikakva demagogija. Dakle, čini mi se da za ovih godinu dana ili nešto više koliko postojimo, ministarstvo je uspelo da nametne teme koje su jako značajne kad je u pitanju zaštita životne sredine i da su mediji, a zatim građani i civilno društvo to i tekako dobro prihvatili. I kad poredim svoje lično iskustvo današnjih dana i dana pre godinu i po dana ili pre 10 godina ili pre 20 i 30 godina,
uveren sam da je značajno umanjenje poraslo. Imamo i primere za to, dakle, spomenut ću jedan od važnih primera. Imali ste situacije ranijih godina da za 1. maj ili koje kada se poseče, recimo, u košutnjaku neko drvo, ali da niko nikada nije reagovao na to, čak ni na mrežama. Ove godine smo imali upravo suprotnu situaciju, da se dogodilo da neko potpuno bahato i divljački poseče stabla i da čitave mreže se usijaju od apela građana da se vinovnici pronađu i kazne za takvo divljaštvo prema prirodi. To očekivati pre godinu i po dana nije bilo moguće. Danas je to moguće i danas je to jedna od paradigmi onoga što mi mislimo da je mnjenje u Srbiji. Pozvali ste građane da prijavljuju zagađivače. Postoji li broj prijava i koliko ste od toga rešili? Postoji. Dakle, mi jesmo otvorili e-mail adresu, a i naši telefoni su bili tu za sve one koji su želi da prijave skladištenje ili odlaganje opasnog otpada, pre svega tamo gde misle da nije dobro. I to su bile desetine svih tih prijava. Veliki broj tih prijava nije bio onog ranga i onog značaja za koji su građani misli da jeste, ali mi smo sve proverili. Mi smo svaku lokaciju proverili. One koje su zaista bile značajne i na kojima se pokazalo da ima indicija da ima opasnog otpada, organi od naše inspekcije ponadalje su proveravali, a tamo gde toga nije bilo, dakle, to smo naravno rešili tako što smo konstatovali da to nije to. Dakle, građani nam se javljaju, mi redovno proveramo sve lokacije i koristim priliku da ih pozovem da i dalje prijavljuju. Velika se prašina podigla oko malih hidroelektrana po čitavoj Srbiji. Ljudi se na lokalu organizuju i brane svoje vode. Kako država može da pomogne tim ljudima i da li ima volje i načina da im se pomogne? Razume se, nema dileme. Dakle, ja lično sam iz te priče. Omogućiti da se grade mini hidrocentrale svuda, doduše u Srbiji postoji nekakav plan. Te mreže mini hidrocentrala, ali taj plan je iz 1980 i neke. I ja se apsolutno ne mirim sa tim, ne slažem sa tim, a naročito se ne slažem sa tim da se mini hidrocentrale izgrađuju u zaštićenim dobrima. Ono što se sada radi, to je sve u skladu sa zakonom, jer trenutno važeći zakon omogućava da se to radi u zaštićenim dobrima. Mi ćemo podneti inicijativu za promenu tog zakona i od prvog dana kada sam došao na čelo ministarstva, jedna od prvih mojih izjava tog tipa jeste bila da smo mi protiv toga. Razume se da se digla velika prašina oko svega toga, ali, znate, mini hidrocentrale su, rekao bih, devastiranje životne sredine i uništavanje biodiverziteta u sredinama gde se sačine. Prema tome, ja potpuno podržavam naše građane koji su protiv toga, ali na nama je, kao ministarstvu, da učinimo tu ono što je do nas i mi ćemo to učiniti sigurno. Šta je sa izgradnjom mini hidroelektrana na Staroj planini? Bili ste i povukli potpisa tog dokumenta? Pa jesam. Dokument za nas nije bio validan zarad toga što oni koji je trebao da istraže sve uslove u kojima se ta mini hidrocentrala gradi, nisu konstatovali, a naknadno jesmo konstatovali, dakle naknadno, da tamo postoji nekoliko strogo zaštićenih vrsta. Kad imate strogo zaštićene vrste, onda izgradnja takvog objekta nije moguća. Kako je neko to prevideo, namerno ili slučajno, to je druga priča. Ja sam naravno povukao svoj potpis jer su se pojavile potpuno nove činjenice zbog kojih je neko trebao i da odgovara. Ali ne želim da se osvrćem u prošlost. Povukli smo svoj potpis sa toga, povukli smo tu procenu i tako dalje. Međutim, iza toga investitor koji se žalio Upravnom sudu je dobio za pravo na Upravnom sudu i mi se sada žalimo narednoj sudskoj instanci i nećemo odustati od toga jer su se okolnosti promenile i zbog toga što postoje strogo zaštićene vrste koje ćemo svakako zaštititi. Dobro. Da li će Srbija i kada saznati prave podatke o šteti po životnu okolinu od NATO bombardovanja? Komisija je formirana koja će krenuti da se bavi time. Mi smo sad još uvijek u administrativnim činjenjima za početak. I vrlo brzo će, ono što je najvažnije, naši stručnjaci i naučnjaci početi da rade svoj posao. Srbija postaje jedna velika laboratorija i mislim da ćemo za nekoliko godina imati apsolutni rezultat svega toga. Ja nisam pristalica toga da mi žurimo sa tim iz bilo kojih razloga. Najvažniji razlozi su naše zdravlje i zbog toga treba žuriti. Ali važnije od žurbe je da temeljno
uradimo svoj posao i država će omogućiti našim stručnjacima i naučnicima apsolutno sve uslove da bi nam rezultati u stvari bili validni, na osnovu kojih ćemo onda znati tačno što treba da radimo i što se dogodilo. A da li mislite da je porast broja obolelih od karcinoma direktno prouzrokovan bombardovanjem? To moraju da kažu naučnici. Dakle, nisam sklon tome, mogu da imam svoje privatno mišljenje o tome, ali nisam siguran da bilo koje privatno mišljenje može da pomogne čitavoj priči. Ta stvar mora da se dokumentuje. Dakle, moramo najprije da znamo šta se tačno dogodilo. Kad znamo šta se tačno dogodilo i gde se dogodilo, mora da se primeni čitav niz naučnih metoda kako bismo dobili potpune rezultate. I kad dobijemo potpune rezultate, oni koji se bave time moraju da kažu da li to povećanje broja kancerogenih bolesti u Srbiji jeste posljedica NATO bombardovanja ili ne. U regionima gde je bilo NATO bombardovanja, logika stvari je da možemo verovati da je povećanje kancerogenih oboljenja ima uzrok i NATO bombardovanje. Ali se moraju porediti i rezultati takođe u drugim zemljama i tako dalje. Tako da bih ja tu se vrlo oslonio na nauku, a na nama je i na meni lično da našim građanima omogućimo da saznaju punu istinu. Šta je sa preradom opasnog otpada u Srbiji? Hoće li on jednog dana se prerađivati kod nas ili ćemo ga i dalje izvoziti? Srbija bi trebalo da sagradi bar par postrojenja za preradu opasnog otpada. I moram reći da u suštini, ako zanemarimo neke minimalne kapacitete, zapravo Srbija suštinski nema kapacitete za preradu opasnog otpada. Bilo je nekoliko pokušaja u poslednjih 10 godina da se to uspostavi, ali uglavnom se to nije desilo zbog toga što su lokalne zajednice i stanovništvo lokalnih zajednica uglavnom pružalo otpor izgradnji takvih postrojenja. I mi nikako nećemo insistirati tamo gde građani ne žele da se na njihovoj teritoriji dogodi jedno takvo postrojenje, ali Srbiji je potrebno i ja lično mislim da postoje lokacije u Srbiji na kojima može da se izgrade takvo postrojenje, a da pritom ne ugrožavaju nikoga. Naročito imajući u vidu da današnje tehnologije za preradu opasnog otpada su takve, ako ih dobro izaberemo, da apsolutno ne zagađaju životnu sredinu i to je naša briga. Mi ćemo se potruditi da stvorimo uslove, investitora zainteresovanih ima, za to, a naše da povedemo računa o tehnologiji i da vidimo da li se lokalne zajednice slažu sa tim. Ako se slažu, a o tome će prvo da se razgovara, onda ćemo pristupiti svemu tome. I ja mislim da za tih, ako dozvolite da kažem, između 150 i 250 hiljada tona godišnje koliko Srbija generiše opasnog otpada, moramo da imamo kapacitete, jer će s vremenom Međunarodna zajednica, Evropska unija, verujem, zabraniti izvoz opasnog otpada. Mi sad idemo ka tome, mi još nismo u toj fazi, to će doći možda za nekih 10 godina, kako ja spekulišem, ali treba da se pripremimo za to. I drugo što, ako imamo i posjedujemo te čiste tehnologije, to je ovde slučaj, onda nema razloga da toliko veliki novac trošimo na to da nekome u inostranstvu, u Beču, u Nemačkoj platimo po 20-30 miliona evra godišnje za preradu opasnog otpada. Očekujete li da će privatizacijom RTB Bora ekološko stanje u tom mestu i okolini biti sređeno? Apsolutno. Apsolutno. Mi smo najpre partnera koji je izabran jedan od aspekata privatizacije, odnosno partnerstva, moram da kažem, bila životna sredina. Drugo je važno reći da je partner prihvatio sopstvenu obavezu da se ozbiljno pozabavi životnom sredinom i svojom tehnologijom koja ne bi narušavala životnu sredinu. Treće, mi imamo istorijska zagađenja tamo kojima ćemo se baviti, ali je važno da sada, po mom mišljenju, imamo partnera koji ozbiljno misli kada je životna sredina u pitanju. Mi ćemo bez obzira na to nadzirati šta se dešava. Ja sam imao nedavno u Crnoj Gori protekle nedelje susret u formatu 16+1, pa između ostalog sa, naravno, kineskim ministrom životne sredine, gde smo dotakli pitanje Bora i njihove kompanije koja će doći i zamolio sam ga da je on sa svoje strane povede račun o tome i zamoli kolege da obrate pažnju na firmu njihovu koja će ovde raditi i on je, razume se, rekao da hoće i da je siguran da će se, što se životne sredine, ta kompanija ponašati najodgovornije moguće. Sem Bora i Pančeva, koje su još kritične tačke kada je u pitanju životne sredine u Srbiji? Nisam sklon da licitiram. Postoji mnogo kritičnih tačaka u Srbiji, ali zavisi sa kog aspekta govorite. Ako pričate, recimo, sa stanovišta zakopanog opasnog otpada, videli smo šta su kritične tačke, a ima ih još.
za svakom i malo i veće mesto, bilo gde je zakupan opasni otpad, je ozbiljna kritična tačka, a da ne pričamo sad o velikim postrojenjima i velikim industrijskim kapacitetima koji još uvek ponegde postoje od Vojvodine pa do recimo Južne Srbije. Svaka opština, svaki grad ili svako mesto gde imamo ozbiljan kapacitet je sam po sebi kritična tačka. Istorijski gledano, najveće kritične tačke su ona mesta gde smo imali veliku, tešku, naročito hemijsku baznu ili metalnu industriju. Bor, Majdanpek, Loznica, Šabac, Pančevo. I to su sve poznate stvari, a dalje da licitiram neću, zato što hoćemo da se bavimo time. Mi imamo katastar tih istorijskih zagađenja, mislim da moramo još da ga ažuriramo, ali je jasno da imamo preko 70 lokacija koje ćemo morati da tretiramo, kojima ćemo morati da se bavimo, to je obaveza države, to traži puno para, ali je važno da smo u stvari krenuli. Da pređemo sad malo na politički deo. Pominjena je rekonstrukcija vlade i mediji su pisali da ste vi jedan od kandidata za izlazak, jer navodno niste ispunili obećanja. Šta se dešava sa tim, šta vi kažete na to i kako ocenjujete svoj rad? Opet s početka. Teško je ocenjivati sebe samog. Dakle, drugi će procenjivati ono što ja radim. Oni koji spekulišu i kažu da su čuli, uvek pitam od koga ste to čuli. A onda sam sklon da pitam lično šta vi mislite o tom, kako radi ovo naše ministarstvo. Moj uzorak ljudi koje srećem, ne mojih prijatelja okruženja, mi govori da smo mi jedno od najpopularnijih ministarstva i da smo izgleda pomerili sa mrtve tačke ono što nam je bio posao. I sve što imam da kažem o tome jeste to. Ja sam jako zadovoljan radom tima koji predvodim. A da li su zadovoljni oni drugi koji imaju druga viđenja, oni neka kažu, oni koji odlučuju o tome da li će biti i ko će biti rekonstruisan, oni odlučuju o tome, ne odlučujem ja i ja i dalje radim i volim svoj posao. Kakvu saradnju imate sa ostalim ministrima i sa premijerkom Anom Brnabić? Pa tu je sasvim sve u redu. Ali naša saradnja sa ostalim resorima tek dolazi na dnevni red. Mi smo morali da potrošimo i trošimo ovo vreme da bismo ministarstvo doveli u red i da bismo temu doveli do vrha javnosti i da bismo na taj način dobili razumevanje javnosti za ono što radimo. Nama zapravo tek sledi, a naročito nakon usvajanja zakona o klimatskim promenama, ozbiljna saradnja svim ministarstvima i mi se tek spremamo da tek od sledeće godine ozbiljnu saradnju razvijemo. Ono što je u ovom trenutku važno, to je da svi članovi vlade i tekako misle da je životna sredina jako važna i da s te strane mi nemamo nikakvih teškoća. Naše teškoće su pre svega u našem mentalitetu i u nasleđenom stanju, ali je na nama da to menjamo. Stoga sledeće godine dolaze kao godine intenzivnog rada i saradnje sa ministarstvima, gde je moja ideja da svaki ministar u vladi zapravo bude delimično ministar životne sredine. Kako komentarišete trenutnu političku situaciju u Srbiji? Teško je to reći. Pa, imam utisak da smo vrlo stabilni. Meni lično je najvažnije da je postignuta ekonomska stabilnost, jer ekonomska stabilnost vam generiše napredak u svakoj oblasti. Ali kad kažem ekonomska stabilnost, ne pričamo o količini para u budžetu, već pričam bukvalno o stabilnosti. I ta stabilnost nam je omogućila da zaista u svim segmentima i u svim resorima vlade napravimo ozbiljan napredak u svemu što radimo. I mislim da je to ključ i za politički ambijent u kome radimo. Kritika će, razume se, uvek biti, bilo ih je takođe. Razume se da postoji deo javnosti koji ima pravo da kritikuje, samo bi bilo lepo da te kritike budu zasnovane na činjenicama. Ali u Srbiji činjenice često nisu najvažnije. I zbog toga je važno da mi ipak radimo svoj posao, a da ovaj politički milje koji je izgrađen na ovaj način održimo. Ne sjećam se da smo u skorije prošlosti imali toliko stabilnosti i toliko suverenu podršku građana jednoj grupaciji političkih stranaka koje, čini mi se, da i tekako znaju što hoće. Unutar zemlje je jasno, spoljnopolitički takođe, pomno pratim, ekologija je inače jako tesno vezana za spoljnopolitička dešavanja. Spoljnopolitički mi se čini da gotovo nikada nismo tako dobro stajali i sve o svemu što se mene tiče, ja sam jako zadovoljni i verujem da građani imaju mnogo razloga da budu zadovoljni. Gospodine Trivan, hvala što ste bili gosti Espresso intervjua nedelje. Hvala vam puno.